carevo novo odelo. Nekada davno, u jednoj dalekoj zemlji, živeo je car koji je obožavao lepu odeću. Više od svega, voleo je da kupuje nove haljine, šešire, nakit. Bio je zaljubljen u to kako izgleda, a nije mario ni za umetnost, ni za vojsku, ni za lov. Najviše vremena je provodio sa krojačima, a uopšte nije obraćao pažnju na svoj narod. Jednog dana, došle su dve varalice u grad. Predstavili su se kao najbolji tkači na svetu. Rekli su da prave posebnu tkaninu, toliko lepu i finu da bi bila nevidljiva za sve koji su nesposobni ili glupi. Car je odmah bio zainteresovan. Pomislio je, ako nosim to odelo, moći ću da saznam ko je glup, ako pametan među mojim ljudima, i odluči da naruči odelo od te čarobne tkanine. Varalice su počele da rade, ali nisu tkale ništa. Umjesto toga, stavljali su svilene niti i zlato u svoje torbe, a car je bio nestrpljiv. Poslao je svog ministra da proveri kako ide posao, ali ministar nije video ništa. Ipak nije hteo da se pokaže glup, pa je rekao: tkanina je prelepa, ima prelepe boje i uzorke. Drugi ministar je isto prošao, isto nije video ništa, ali nije smeo da kaže. I svi su počeli da govore o tome kako je tkanina najlepša na svetu. Car je postao još nestrpljiviji, pa je odlučio da i sam ode da proveri. Kad je video tkaninu, ništa nije video. Bio je zbunjen, ali nije želeo da se pokaže glup. I on je počeo da hvali tkaninu, govoreći da je prelepa. Zbog toga je varalicama dao mnogo novca i naredio im da odmah naprave odelo. Kad su završili, car je stajao pred ogledalom, ali nije imao nikakvo odelo. Ipak, svi su se pretvarali da ništa ne primete, jer niko nije hteo da prizna da je glup. Niko nije smeo da kaže da je car go, pa su svi oduševljeno hvalili njegovo odelo. I onda, iz mase, začuo se dečji glas. Ali, car je go, rekao je dečak. Ljudi su počeli da shvataju da zaista nije nosio ništa. Svi su počeli da govore: i car je go, i car je, uprkos tome, nastavio da korača, zbunjen, ali nije smeo da prizna, i tako je završila ova priča. Često se, kao i car, pretvaramo da nešto razumemo ili da nešto vidimo, samo da bismo izbjegli sramotu ili kritiku. Ali, istina je, prava vrednost nije u tome kako izgledamo, već u tome šta nosimo u svom srcu i kako se ponašamo. Kraj priče. Laku noć.